Jebote Boga, ti su to bili uličeni. Da li je ovo moguće, ovo nisam vidio u zadnjih 20 godina. Jebote, Jesi vidio li to? otvori mi sve prozore po kući. Ma ja ovdje gore u srednje ovdje, vidio li si vidio li? Ma kakvi jebote, vidi ovaj. A? Ma gde pogledaj šta pada, jebote Bog, ko sam te ne daje. Pa ti ima u tom bili si bubuličaju, ne? Neki taci kurac. Moj jeste, moj. Ajmo te pogledaj nešto. Vidi, gotovi su tu bili. Gotov je auto. Jebote, vidi su. Nemoj gotovo da se sviva ovo. Pička na mobil, a on ti izbušio auto.